Agencija za bezbednost saobraćaja dala je saglasnost na program za bezbednost saobraćaja grada Pirota u okviru kog se ponovo pokreće rad saobraćajno-školskog centra, kaže za televiziju Pirot Bojan Pešić, načelnik odeljenja za urbanizam, saobraćaj i stambeno-komunalnu delatnost i inspekcijske poslove. Naša ideja je da za početak aktiviramo saobraćajni školski centar i da đake prvog i petog razreda uvedemo u te osnove saobraćaja kroz radionice i predavanja, a naravno već da sledeće godine uložimo dodatna sredstva u dodatno opremanje, tako da taj centar koji je stvarno ranije služio za obuku, prvu obuku dece za ponašanje u saobraćaju, ponovo aktiviramo i da od sledeće godine uključimo i ostale razrede, ne samo prvi i peti razred. Za program bezbednosti saobraćaja agencije izdvaja 11 miliona dinara. Pešić kaže da centralna zgrada ne iziskuje velika ulaganja. Potrebno je nabaviti dodatna savremena didaktička sredstva, ali i urediti poligon koji je ključan za primjenu teorijskih znanja u praksi. Od ove godine je sistem rada malo drugačiji, da se ta sredstva slivaju u Republiku, a da agencija na osnovu našeg programa odobrava sredstva, verovatno iz tih razloga sad i malo kasnilo ove godine. Naravno da mi od tih sredstva, radi se o 11 miliona dinara, ta sredstva smo rasporedili kroz program i ovih dana pripremamo svu neophodnu dokumentaciju kako bi sproveli javne nabavke, sklopili ugovore i ono sve što možemo da odradimo ove godine da završimo. Sama zgrada je u solidnom stanju, znači tu nema nekih velikih ulaganja, tako da relativno brzo možemo da uradimo ovo što sam rekao, a naravno za sledeću godinu i naredne je potrebno sagledati onaj prostor napolju, staze, tako da je to sve put da oni sami stiču navike i da stiču znanja kako bi se sutra i na kolovozu i na pešačkom prelazu ponašali onako kako treba. Podseća da je na sednici Gradske skupštine u martu u okviru strategije o bezbednosti saobraćaja u gradu pokrenuta inicijativa za ponovnim pokretanjem rada saobraćajnog poligona koji ne radi više od 10 godina. Pirot je jedan od retkih gradova u Srbiji koji ima ovakav objekat namenjen saobraćajnom vaspitanju i obrazovanju predškolaca i dece mlađih razreda osnovne škole, kaže Pešić.